I gde ste komšiluki, dobrodošli u moj novi video. Danas idemo da slušamo koncert najpoznatijeg izvođača na našim prostorima, a to je Bojana Mudrišević. Večera su 9 uoče u Domu omladine, tako da polako i sigurno se spremam, obučem sam, samo da se obujem i da sačekam autobus. I gledamo se kasnije u Domu omladine. I evo nas, dame i gospodo, ispred Doma omladine smo. Svi čekaju koncert, naravno. Ukoliko se ja ne varam, sreća pa sam ponao kartu na vreme. I ovdje ljudi čekaju isto koncert. Koliko ja vidim. A kad pitanje je, kad možete se ući? To mora da pitamo da ovi komši ovamo. A sad je pitanje vremena... Kad mogu da uđemo ovamo? Ali verovatno ne možemo još, pošto je još rano da se ulazimo unutra. Pretpostavljam kada bude ovaj blagajnik bio ovamo da kaže evo ajde uđite, pa da nas zavode u Amerikanu. A kada dođe do taj moment, onda možemo da uđemo unutra. A few moments later. I nekoliko minuta kasnije, ovde su se baš ljudi nakupili da slušaju koncert, koliko ja vidim. Samo da me ne vide da ja snimam njih kako oni razgovaraju. Ali ne bih ja sada da ja ispitujem situaciju, ali... Znaš koliko minuta treba da čekamo ovde? Iskreno nemam pojma. Toliko ljudi čekaju koncert, ali oni baš jedva čekaju, koliko ja vidim. Isto kao i ja. Ali... Nema nikoga da kažu, ajde, idite, pripremite karte i uđite unutra. I dalje čekamo, za sada. Tako da... Ko zna kad ćemo moći da uđemo. A uskoro će i ovaj pljusak noćas, ako se ne varam. Kad budemo mogli da uđemo, a nadam se da možemo sad. A neki ulaze. A možda i ja da probam. Ako uspem da uđem, hajde vidimo šta možemo dalje. Onda, gledamo se kasnije. A few moments later. Bingo, we're in! Sala je Amerikana. Dugo nisam bio ovde, ali zadnji put sam bio ovde 2017. godine, ako se ne varam. Lakuna Coil, ba to. Ali... Jedva čekamo nastup. Sreća, pa možemo... Uprostite na kašnju. Mi jedva čekamo... Baš, jedva čekamo. Da, definitivno se nije miriša promenila, ali promenila se bar malo. Koliko ja vidim. Tako da, čekamo koncert. Da se ponovimo, ušli smo. I čekamo. Tako da ako ne imamo dovoljno memorije na onom telefonu, snimat ću preko drugog telefona ostatak vloga, pa ću transfonovati ovamo. Tako da do tada, čućemo se i slušamo se kasnije. Dude, how many are there? There's too many of them. A few moments later.
Sesto si me care, sesto si me care. Samo moj si virus, dobaca me u minus. Iskušla si čoke, iskušla si vlada, nisam smijela okej. Znam da to si stoke, znam da to je vlada, da ti opet kućaj trofe. Nisam dostupna, ja sam odsupna, za tebe dugo nema mene. Later. Ljudi, završio se koncert, završio se festival u kome je nastupala večera s Bojanom Uturišević. Znači, koncert je bio odličan, svi su pevali, uživali smo u pesmama koje je danas izvela, tako da ovo je baš bilo cool, kako da kažem. Takav doživljaj, takav ambijent, takav nastup, puno energije. Ovo nikad nisam očekivao od nekog izvođača koji želi da prenese pozitivnu energiju. I lepo sam se proveo, uživao sam u magiji. Svi su pevali care, kese, etikete, ne znam koje još koje pesme su bile. Znam da je bila svemirska ljubav i obična ljubav. Bile su daljine, to je sigurno. I svi su pevali, svi su uživali. A ja sam snimao nastupe. Nisam sve pesme, ali zbog memorije telefona morao sam da ograničim nekoliko minutaže i da prebacim i da ispišem neke stare videe, da bi za sljedeće možda
buduće koncert festivale i vlogove da snimam opet. Ali svaka čast Bojan Trišević na ovakvom pozitivnoj energiji, sjajan nastup i lepo sam se proveo. To bi bilo to za ovaj video. Nadam se da ste dopao. Lajkujte ako jeste, ako nije, dislajkujte ga. Subscribite se na moj kanal. Da postanete član prijateljskog komšiluka i najviše dominacije. A mi se vidimo u sljedećem remix autorskog stvari, video vlogu festivala ili vlog od kuće, šta god to bilo. Ljubav vas mračni, over and out.